sinoć malo ono, jel, Aussie Open Australija i ono malo gledaš i između tih, jel, kad je neka pauza ili nešto na tenis channelu ili na našem tenis kanalu, kaže, oni filmovi neki, znaš, uvijek ono ti ubaci minut, dva, neki film, ma ti bi rekao ovaj film, ja ću ići prvi uredat. I ovaj film je dobrog, ono, ma samo te scene valjaju, ništa više. Jedan od tih filmova, neki, ja mislim, ja se zove Affairs, znaš, i sad on dolazi, frajer, znaš, onako fina, ona treba neka, i ona valjda imala efer neki, šta ja znam, on je ufatio, šta je bilo, ne znam, nija, normalno nisam gledao film, nego samo prosuđujem po toj reklami. I on uzio onu trebu, pa je ovako malo odzid, ono, znaš, što ti, ja odmah skočim, nemoj trebe odzid, vidi ga budale, ovo ono, malo tik, ono, a jebote nasilnika danas u životu, a u stvari režiser to napravio, on nju jest malo odzid što imala aferu, ali je ujedno odzida je prodrma koliko je voli, pa je onda zagrabi i tako dalje uzazid i šta ja znam, znaš, ono, pa po njemu na njena kosa i ono, i ove scene, i potom je ti rekao da ja ovaj film gledat odmah, ja sam prvi iz sale, dajte mi odmah 4 karte, da ja fino legnem ondje. A ono, ti je neki peškeš da Bog sačuva, može biti samo ta scena da valja. I tako jebi ga, nasankaju tebe to ljudce, ljudi se lako sankaju to, ti nemaš pojma. Nema, vidi, nizbrću snijeg, odmah se nasanka on. Lako, volam, vidioš udar, tu drvoš, ovo, moraš malo paziti, moraš to tako odmah. Evo rodli, evo snijeg, ajmo se sankat. I ovaj, a drugi ovaj film što najavlje sad, koliko izlazi za koji dan, 23. ja mislim Jennifer Lopez, znaš, kaže, zove se, viš kako oni sad danas to propagiraju, a mislim, ispravno on to radi, ja se totalno s tim Hollywoodom slažem. Meni da neko pita, slažeš se sa Hollywoodom, odmah dignem prvi ruku, ja se uvijek slažem s Hollywoodom. Zove se Boy Next Door. Znači, ona se, kaže, razvela, znaš, ono, treba, nije bitno, 50. godina, ona glumi sebe, jel? Ovaj, razvela se i tu dolazi neki odmah u komšiluk mlađi boj. Mladi boj dolazi i tu nastaje isto neka sigurno afera, što oni kažu, dangerous turn. Znaš, nešto, Boga, pa znaš kako on to napišu. Ti opet kažem, ti se zaletit ko konj onaj najveći Marke Zekan i ti šmisli to ono, ko zna, dobro, jes fina, Jennifer Lopez treba, Španjolka, ne treba se više prezme, Španjolka, ne treba što provjeravati, ništa, pitaj Saleta. Tako da onaj, može se zajebat, ali dobro, ali što hoću da kažem, što ja slažem s Hollywoodom, što oni propagiraju to, jer vidi ovo, ona sad razvela, ne znam je li ona, taj frajer možda imao love, sad ona, jebi ga, možda nema posla, rastrzano, ovo ono, ona sebi nalazi mlađeg, on može da radi, ona će ostati kući, možda nešto kuhat, znaš, ovaj, i tako, ali će naći mlađeg, jebi ga, ako je njemu 30 i šta ja znam, nađe mlađeg frajera i on će raditi, jebi ga, on može raditi koliko hoće. Kad je mlađi i nju izdržavati i tako dalje. Mislim, ja tu što se tiče tog Hollywooda, svaka im čast, oni razmišljaju, znači, o egzistenciji najviše, ovaj, brinu o tome kako će starija malo treba opstati, jer jebi ga, ko zna, svaka radi i tako dalje, a znamo svi da muškarci više zarađuju samim tim. Ovaj. Ali opet s druge strane, ovaj, kad mene pitalo, bil ti neku mlađu trebu, znam sad nađeš neku trebu, ne znam, nija 20 godina mlađa, a ono, rodila se 80 neke, i ti njoj da kažeš, joj, kako je nekad igrao majstor s mora, jebote 5 puta za redom prvaci Jugoslavije, ono, nema pojma, bola, ne zna ko je, Jerković, Žungul, Šurijak, šta ja imam sa njom pričat, bola, ne zna ti raju, ona sad rodila kad ti kod Mustafe Usos išao, i tako dalje, to, šta ti imaš sa njom pričat, e, jedino da takvu trebu nađeš, ja ću rad za nju, ali ako ja kad dođem kući, ona će napraviti fino mene austrougarske specijalitete, znači doboš, mozart, tortu i tako dalje, eventualno, moš laganu pitu, aj nisam ja baš piki tako, što bi se ovdje reklo, ali ostalo, mislim, halo, šta vam jebam, pa razmislite malo jebote, nemoj odmah, tako da onaj, moje neko to objektivno razmišljanje, egzistencija je najbitnija kad ti dođeš umoran, da neko tebi nešto skuha, a ne, ti dođeš kući, i ono, znaš, ono stoji i kaže, zaboravi, kaže, na ručak, ovaj, ne, sačekajte u kombinezonu, znaš, on je followe s Facebooka, ono, sačekajte u kombinezonu i ti kaže, šta je li to zagorio ručak? A jebi se, bolan, čuj,
zagorio ti ručak i sad ti obukao kombinezon. Pa što će kombinezon kad ti je zagorio ručak? Fataj si, idu s ovom poslugu i donesi nešto da jedemo. Puse kombinezona i tako dalje. A pusti, ba, to samo priče onako da ti kažeš, jo, ja bi ovo, ja šte, ajde dođi kuć gladan, pa šte ja pitat. Pa šte, što ja volim kombinezon. Pa volim pitu i ćevape i te, da se najedem gladan ko konje, i sad nešto ogladne. Pa samo izašu iz kuće u 9 sati. Sad tebo neki kombinezon, daj ti meni da ja pojedem. A to su bolan samo priče. Ma joj ljudi, nemojte biti naivni, imate godina, pametni smo iz te zemlje, nismo se džaba raspali i tako dalje. Nemojte se bolan zajebavati, budite realni nikad u životu, barem sada kad imate godina. I tako, aj žurim, ne znam nija što danas poranim 9 sati, ja obično poranim oko 10, ali ne znam nija, vidim fino vrijeme i ko će ne, sad početam dan, ondje radat, ko zove kući da pita, šta šti danas, šta šti sutra, do duše i ovaj telefon koliko sad za zvont umri prije smrti, tako se kaže i melodija najbolja na svijetu. Aj pozdrav svima, ovaj, i tako, razmisli malo dobro i nemoj se narodlat na ove filmove, na šta opasni su iz Hollywooda, mada imaju pravo.